A drage moje, nalazimo se na ulazu Dunavca Tanja od strane Dalja. Ovo je tamo selo Dalj. Tu desno je ciglana, ne vidi se od šume koja ne radi. Vidim neke pecaru što tamo izgleda na soma proba. Uglavnom, priroda, fantazija, voda lagano teče, odavde imam do kuće još 18 km. Ništa ljudi, ja vas pozdravljam, vidimo se dalje.